Lenja pita sa jabukama, ali na malo drugačiji način. Savršena i za početnike i za sve mlade domaćice koje žele brz, siguran kolač. Dobrodošli na kanal Nenina kuhinja. Jedan od onih recepata koji uvek uspeva. Par jednostavnih sastojaka i kolač koji svi vole, baš kao iz bakine kuhinje. Mere za ovaj recept, konkretno za koru, su u čašama. Ja sam koristila čašu od jogurta. Dakle, bit će nam potrebna 1 čaša jogurta, 1,5 čaša ulja, 1,5 čaša šećera, 3 čaše brašna, 3 jajeta, 1 kesica praška za pecivo 12 grama, 1 kesica vanilin šećera 10 grama. Za nadiv je potrebno 1 kg jabuka, rendanih. Uzmite malo više, pošto će vam nešto otpasti prilikom čišćenja. Cimet po ukusu i za posipanje šećer u prahu. Prelazimo na pripremu kore. Najpre ćemo razbiti 3 jajeta. Zatim u jaja dodajemo ostale sastojke koje ćemo sve lepo sjediniti mikserom. Sada kada je smesa gotova, pola ćemo izliti u pleh dimenzije 36 x 23 cm i lepo izravnati. Pleh nosimo na kratku rernu, samo da se uhvati lagana korica. Dok se peče korica, mi ćemo pripremiti nadev, odnosno u rendane jabuke ćemo sipati cimet. Sipajte u onoj meri, zavisno od toga da li volite blaži ili jači intenzitet ukusa. Korica se samo malo zapekla, čisto da jabuke ne bi ulazile unutra i sada ćemo ravnomerno da rasporedimo nadev. Preko jabuke ćemo sipati drugu polovinu smese u mlazu. Ništa ne brinite, ako ne pokrijete sve, možete to da popravite kašikom, a i da vam to ne uspe, to će se sve svakako sjediniti i popuniti lepo prilikom pečenja.
spremna je da nastavi da se peče. Pekla sam je nekih pola sata, odnosno dok nije dobila ovako zlatnu boju. Vi procenite sami u odnosu na vašu renu. Sada ćemo je samo ostaviti neko vreme da se prohladi i onda je spremna da uživamo u ukusu. Mali trik za mlade domaćice. Ukoliko želite da vam šećer preko lenje pite i sutradan bude beo, onda obavezno u njega stavite vanil šećer, jednu kesicu, pre nego što ga prosejete preko kolača. Došao je trenutak da vidimo kako je ispala. Kao što vidite, jako je mekana, puna je jabuka i idealna je uz neku kafu ili neki čaj. Ovo je onaj kolač koji pravite jednom i posle mu se stalno vraćate. Jednostavan, ukusan i uvek uspeva, čak i ako ga pravite prvi put. Ako volite ovakve jednostavne, proverene recepte, zapratite kanal Nenina kuhinja. Prijatno!